najbitnije. E sad, sinoć ste gledali, tako je, to ona je sada prošla kroz kadar, sinoć ste gledali prvu emisiju petog kruga takmičenja Pinkovih zvezdica. Oni koji su sinoć oduševili je žiri su gosti jutarnjeg programa. Znate da i vi možete postati deo našeg razgovora. Pozovite nas, pitajte naše zvezdice, pohvalite ih, dajte im neki savjet, sugestiju ako uopšte... I možda da ih, ako ima neke kritike, ako je ima, slobodno im recite, oni to svakako usvajaju. Sa nama su ovoga jutra Sanja Savić, Sebastijan Nađ, Indira Beriša, Darija Vračević, Eva Manić i Jelena. Tako? Dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? Dobro. Sebastijane, kako je bilo sinoć? Pa ja sam zadovoljan, kao i uvek. Bio žiri zadovoljan, ali to zato što si pesmu nekom posvetio ili... Pa nisam je posvetio Amni, ali mislim, lakše mi je bilo da gledam u nekoga koga poznajem, onda lakše je da pevaš i emocije, mislim, razumete? Naravno. Opustio si se skroz, prihvatio si kritike od prethodna dva puta od žirija, da se opustiš, da gledaš u nekoga, da gledaš, eto, nisi gledao u žirija, ali si gledao nekoga iz publike, da? I to urodilo plodom. Da. Pa trudim se da slušam i komentare žirija drugim takmičarima i onda to prisvajam na sebi i onda tako pokušavam da se usavršim. Ma fantastičan si bio, ali ne samo ti nego i svi Sanja. Rekla si tvoj najbolji nastup do sada? Pa da, ja mislim da je tako. Nekako najviše sam uživala ovom nastupu i stvarno sam prezadovoljna. Je li to zato što si dobru pesmu odabrala ili zato što si odabrala onu pesmu koja tebi leži ili zašto? Pa ja ovu pesmu inače volim, odavno sam želela da je pevam već u prvom, drugom krugu, ali nikako da se da. I sada sam prezadovoljna. Sada si konačno mogla da je otpevaš. Dobro. Darija, divan nastup, pesma Baby Doll, Brazil, je li tako? Da. Onaj kostim na sceni je bio savršen. Kako si se ti osjećala? Pa prelepo. I uopšte nisam imala tremu. Pa dobro, to se negde videlo. A tu, koliko si spremala tu koreografiju? Sve si skinula Baby Doll? Pa da. Koliko si spremala? Sa kim si, s kim si spremala? Sa Lilom Hot, sa Natašom i mojom mamom. Ma divno, to je dobitna kombinacija, dobro. Indira, sinoć je bilo dobro. Da, jeste. Zadovoljna? Jesam, prezadovoljna sam. Uh-huh. Kakve su bile reakcije, odnosno čuli smo kakve su bile reakcije žirije? Jesi ti očekivala nešto drugačije da će da kažu? Pa nisam. Bilo je sve kako si i zamislila. Nekako vam je juče ta emisija svima, koliko sam ja uspela da vidim, legla. I da li je to zato što ste izabrali te pesme koje su vama legle ili... Pa jeste, zbog toga. Eva, spremala si se, Nada te spremila. Pa jeste. Kako je bilo? Super je bilo, zadovoljna sam i malo je čudno kad se gledamo od kuće na TV-u. Što? Pa ne znam nekako. Čudno je kad se gledamo na TV-u. Ali ti to, kada se gledaš, ali kažeš, ma mogu ja bolje, ovo mi se ne sviđa, ja ću sledeći put da bolje se spremim, da odaberem neku drugu pesmu, da se krećem drugačije. Kažem, da. Dobro, šta ti kažu tvoji, šta ti kažu, šta kaže Nada? Pa podržavaju me i pomažu mi da vežbam i pružaju mi podršku i to je sve što ja tražim od njih. Da. Elena, hvala ti što si došla. Izvini, ali ja ne znam baš da pričam srpski. Nema veze. Hvala ti, znam da si putovala celu, da kažem, celu noć. Kako je tebi prošlo sinoćni nastup? Jesi zadovoljna? Mnogo sam zadovoljna. Ovo mi biše jedan od najdobrih te nastupi. Mnogo se potrudim za da izvedam pesnata. Dobre su bile reakcije žirija. Da. Vrlo dobre reakcije žirija su bile. Mnogo sam zadovoljna. Jesi, zadovoljna si. Dobro. Ima neko na telefonskoj liniji ko već hoće da vam postavi neko pitanje. Pošto vas svi gledaju, ceo region vas gleda. Dobro jutro, ko nam se javlja? Dobro jutro. Da li se čujemo? Morate malo glasniji da budete. Ne znam da li ste se uplošili. Dobro, nema veze. Neko će se drugi uključiti već. Koliko ste se spremale za ovaj nastup, sinoć? Elena? Pa,
3-4 nedelje. 3-4 nedelje, tako da. Dobro. Jel, kada si se gledala i kada slušaš sebe, jel kažeš mogu ja i bolje od toga? Da, da. Da, uvek, pa dobro, uvek može bolje. Evo opet imamo ipak nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, ko nam se javlja? Evo, zovem vas iz Hrvatske. Pratim ovaj vaš program i djeca su jako dobra, ali moram reći za malu Dariju, ona je slatko djete, ali te ne zna pjevati. I ovo je takmičenje pjevača, a ne scenskog nastupa, znate. Neko je mora ukazati, mala je preslatka na bini, ali pjevanje nema pojma. A nemojte tako, znaju svi oni koji su na sceni, znaju da pevaju. Nemojte tako, gospođa. Oni svi znaju da pevaju, ne bi bili u ovom krugu da ne znaju da pevaju, a pored pevanja traži se i taj, da kažemo, talenat, igra, sve živo se traži ukoliko želite da postanete zvezda. Oni su već velike zvezde s obzirom da su i dogurale do ovog kruga. E dobro, ajde sad, Darija, tebe da pitam, koliko je tebi važno i taj tvoj izgled i da pevaš i da se trudiš, što se vidi iz emisije u emisiju da se ti trudiš? Pa ja se uvek potrudim za svaki deo, delić pomalo. Tako i treba da se trudiš. Najviše se potrudim za pevanje. Naravno, to se čuje, to se čuje. I mnogo si bolja iz emisije u emisiju. Evo opet imamo nekoga ko želi da vam postavi pitanje. Dobro jutro. Ko nam se javlja? Dobro jutro. Dobro jutro. Možete samo malo glasnije, ko je sa nama? Dobro jutro, ovde je Novi Pazar, jedna stara nana koja večito... Novi Pazar. Dobro, izvolite. Koja vas redovno prati i koja me željno očekuje svaki petak da me gledam. Divno. To su naši ponosi, to su naše deca, to su naše pčelice, to su naši leptirići, svi. Divno, ali imate nešto da ih pitate, sem što ih hvalite. Sa kojima smo ponosni i večito se ponosimo. Ova stara nana neće da uputi neku grubu reč, samo ponos, hvala. Imate najbolju decu, imate žirije dobar. Hvala vam puno, nastavite da nas gledate. Zaista su deca ponos ne samo naše televizije, nego i cele nacije. Evo, koliko vam sve ovo znači kada čujete te pohvale od ljudi koji vas samo gledaju, koje ne poznajete? Ko će? Pa, drago mi je kad čujem da neko, mislim, ima pozitivne komentare. Naravno, ima i negativnih komentara, ali bilo kakvi da smo, uvek će biti ljudi kojima se ne sviđamo, zato što svako ima različito mišljenje. A pozitivni komentari me uvek motivišu da, mislim, da budem bolji i da više vežbam, zato što znam da onda nekoga činim srećnim. Super, vežbao si. Šta je bilo s matricom? Nešto smo pričali. Pa, nisam mogao da nađem matricu za prvi krug. Ali onda mi je Lukijan Ivanović, kojeg pozdravljam, pozajmio matricu. I, naravno, matrica nije original, ali njegova je verzija, ali mislim da mi je ta verzija i bolje legla. Naravno, super je to zvučalo. Hvala. Super je zvučalo sinoć. Evo, opet neko želi da vam kaže nešto, da vas pozdravi. Dobro jutro. Ko je sa nama? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Željko iz Sremske Mitrovice. Johi. Željko iz Sremske Mitrovice. Dobro, dobro jutro, izvolite. Želim svima, baš su svi super bili, a mala je bila najbolja i probila je plafon i bila je super sa onim perijem. Da, da. Mala je odlična bila. Da, samo jeste vidjeli. Samo napreterajte, deci. Jeste vidjeli kako je bila slatka? Super je bila mala. Ona je probila plafon za sve, a super su svi i svi lepo pevaju i gledam redovno. Mhm, gledate svakog petka? Svako, obavezno. Niti jedan dan nisam prošao da ne gledam. Divno. Da, super su. Divno, hvala vam puno. Hvala vam puno. Nastavite da gledate naše zvezdice, samo da kažemo da dvoje nisu sa nama, to je Marko i Amna, nisu sa nama, još neko meni nedostaje. Ne, samo njih dvoje, tako dobro. Kakav je sada odnos prema vama u školi, u društvu? Elena? Je se promenilo nešto? Jel traže autograme? Traže. No, sepak se je poinako od što bilo i si te davat pozitivni komentari i odve čeka da te gleda na televizija i non-stop te prašuvat za slednji nastav. Super. I to se komentari. Super. Šta kažu, Eva, tebi?
Pa ovaj, pa podržavaju me svi. I uvek me tako pitaju kad ćeš da budeš na televiziji, koja si po redu, kad će to biti, u koliko sati, i uvek me tako pitaju. Indira? Pa i mene svi podržavaju. I, I tako. I onda ćeš ti da budeš još bolja i bolja. Da, potrudit ću se. Dobro. Darija? Ti imaš veliku podršku i u backstage-u. Pun backstage tvoje podrške. Da. A? Pa, mama mi uvek kaže pred nastup, budi najbolja i daj sve od sebe. I svi me uvek podržavaju i tako, podrška mi uvek pomogne. Pomogne, naravno. Sanja, se spremaš već za sledeći nastup? Da. Jel da? Šta će? Će biti neka brza ili lagana pesma? Pa, bit će i bržih pesama. Trudit ću se da bude što zabavnije sada. Aha. Šta je cilj? Šta je plan? Doći, dostići što dalje? Pa, ovo je veliki uspeh. Mislim da sada treba da budemo što ozbiljniji, da se više trudimo, jer sada ulazimo, da kažem, dosta je ozbiljnije sada. Mm. Ja se da je sve ovo igra, ali svi žele da dogore što dalje. Pa naravno cilj kao svima nama je finale. Ali ovo je stvarno preveliki uspeh. Od preko 6000 prijavljenih mi smo spali od kruga od 90, sada nas je već top 32, što je stvarno ogroman uspeh. Mm-hmm. Jako mi je drago zbog toga. Mm-hmm. Uspeh je i za tebe, odnosno za sve vas. I evo, kao što Sanja kaže, koliko ti to znači da moraš da budeš još bolji u sledećem krugu i da izabereš dobru pesmu? Pa, trudim se da budem što bolji u svakom krugu. Mislim, meni nije cilj. Meni nije cilj da pobedim ili šta, zato što ja na sve, na svu, mislim, na moje prijatelje. Ovde ne gledam na kao takmičare, već kao prijatelje. I stvarno, uvek, mislim, dostaju mi svaki put kad smo razdvojeni. I uvek... Šta si se zbunio? Nema veze. Nedostaju ti, lepo ti. U svakom slučaju, ti se... Pa vi se zabavljate u tim Pikovim zvezdicama i družite se, što je najvažnije. Dobro, hvala vam puno što ste bili gosti ovoga jutra. Tebi hvala što si iz Makedonije došla. Puno sreće u sledećem krugu i vidimo se sledećeg petka. Hvala vam. E sada, kraljica.